Jeste, ja kažem, zašto je ta povreda za mene bila onako bitan preokret? Da ja sam, kažem, bio stvarno dominantan u nekim fizikalijama pre te povrede i onako tu puno ne razmišljaš što čideš preko čoveka, znači skočiš više od njega gore, završiš preko njega i to je to. I onda bi me, da sam takav ostao, stigli u seniorima fizički drugi ljudi, a ja ne bi imao counter drugo rešenje za to. Međutim, ta povreda mi je dala čegur, ja sad više ne mogu da... Ja sam mogu zakucam. Sad zamislim da igraš kao 4-5, ne možeš zakucaš čegur, šta mogu da uradim. I onda je bilo da ja mogu da ojačam, da budem najjači,